Dobar dan. Ovo je put koji je dug u problemu i povezuje dva najveća sela u našoj opštini, Azanju i Kusadak. Put je dugačak oko 1,2 km. Nadamo se da ćemo nastaviti radove ne samo u Azanji i Kusadku. Ovo je zaista žila kucavica za ova dva sela, jer im u mnogome skraćuje kilometražu kako bi mogli lakše da dođu do ta dva sela. Nadam se da ovo nije poslednje što ćemo raditi ove godine. Obnovit ćemo pre svega puteve koji su uništeni u poplavi, koliko god nam to bude finansijska situacija dozvoljavala, i uradit ćemo par prioriteta do kraja godine, tj. do kraja građevinske sezone. Ovo je zaista put koji je od velikog značaja i za žitelje Azanje, i za žitelje Kusadka, i potrudit ćemo se da putnu infrastrukturu u sledećem vremenskom periodu do početka održavanja zimske sezone u mnogome popravimo, jer nije putna infrastruktura nešto čime možemo da se pohvalimo. Koja je vrednost? Pa preko 10 miliona dinara, oko 10 miliona dinara. Rok završetka je bukvalno 5 dana. Znači, vidimo da je urađen tampon, urađen je jedan i drugi sloj. Ono što je najbitnije, da će se posle završnog sloja asfalta ovde uraditi kanali kako bi voda oticala, kako ne bi uništavala put. Pa evo, ja bih se prvo zahvalio Direkciji za puteve, koja je imala sluha da postoje ovih katastrofalnih poplava koje su zadesile našu opštinu. Nisu stradale samo kuće i u dolini Jasenice i Kubršnice usevi, već je po drugim mestima, ispod nas je Mali Lug, znači dolina Malog Luga je takođe stradala, tako da se još jednom zahvaljujem Direkciji za puteve, koja je imala sluha i videla ovaj put i nije bio u najboljem stanju ni do sada, ali posle ovih kiša on je apsolutno odnešen i bio neprohodan. Važnost ovoga puta je izuzetno velika, kao i što je predsednik rekao. On preko Goloboka, Vlaškog Dola, odnosno Kutskog puta, Azanje, Kusadka, Cerovca, povezuje put, autoput sa putem Palanka, Topola i dalje sa jedne strane, a sa druge strane vrlo je bitan, jer mi ovde smo već započeli, u toku je tender raspisan da se radi komasacija, i upravo komasacija će se raditi u ovom području doline Malog Luga, tako za privredni razvoj i razvoj poljoprivrede ovaj put će mnogo da znači. Upravo ovim putem će moći da se dođe do svih glavnih magistralnih puteva na teritoriji istočne Srbije. U ime Saveta mesne zajednice, a za nje u svoje lično ime, zaista želim da se zahvalim opštini Smederevska Palanka, koja je lokalnoj samoupravi, koja je uvrstila da se ovaj deo puta, koji je možda jedan bio od najgorih puteva na putnoj mreži opštine Smederevska Palanka, je posebno ova deonica ovde, naravno i Direkciji za puteve, kao što reče predsednik Skupštine, ali ono što je vrlo važno i vrlo bitno, da tih 1200 metara koji su najkritičniji praktično ponovo mogu da spoje ova dva velika sela, odnosno dva najveća sela u našoj opštini, tako da s obzirom da je i sezona poljoprivrednih radova i da iz Kusadka i Azanje ljudi imaju dosta imanja, dosta su tu njive obradive koje se rade, mogu da računaju i da već od sutra imaju praktično povezanost ponovo. Do pre nekoliko dana praktično ova dva sela su bila odsečena jedni od drugih, tako da ćemo nastojati da i drugi deo deonice prema Azanji, nekih kilometar koliko bude moglo do kraja godine ili iduće godine, da se sanira, i taj bi put Azanja Kusadak bio u potpunosti saniran. To je i najkraća, ako mogu da kažem, deonica do autoputa, s obzirom da nam je Mladenovac vrlo blizu i onda izlazi na autoput je najkraći. Naravno, imamo izlaz na Požarevačku petlju, ali evo, još jednom se zahvaljujem lokalnoj samoupravi koja je imala sluha i koja je stavila ovu prioritet da se rešava po hitnom postupku.